Dobrodošli u Farm, u deo medijskog prostora u kome vas vodimo u svet srpskog sela i savremene poljoprivrede. Naše ekipe su prethodnih nedelja krstarile Srbijom i u ovom 1144. izdanju vam donose odgovore na sledeća pitanja. Zbog čega jedan poljoprivrednik iz Grocke uvek ima razloga za sreću? Kako se proizvodi hrana bez ostataka pesticida? Šta je motivisalo jednu porodicu da napusti grad i vrati se na svoje ognjište pokraj Topole? Holandska agrotehnološka kompanija InOvo, koja planira da okonča praksu uništavanja neželjenih mladunaca muških pilića, dobila je kredit od 40 miliona evra za proširenje svog poslovanja, saopštila je Evropska investiciona banka. Milijarde muških pilića se ubijaju širom sveta svake godine ubrzo nakon rođenja, jer se traže samo kokoške za nošenje jaja, prenosi Reuters. Pilećim jajima potrebno je oko 3 nedelje da se izlegu, ali InOvo kompanija sa Univerziteta u Leidenu razvila je sistem velike brzine za screening i uklanjanje muških jaja 9 dana nakon početka inkubacije. Ova tehnologija znači poboljšanje u oblasti dobrobiti životinja i održivosti sektora živinarstva, što se poklapa sa opštim prioritetima Evropske investicione banke, rekao je potpredsednik banke Chris Peters. Osnivač InOvo, Wouter Bruins, rekao je da će kompanija koristiti sredstva za širenje poslovanja na međunarodnom nivou. I kod nas se muška pilat petlići nakon rođenja uspavljuju na human način, kazao je za Dnevnik predsednik poslovne zajednice Živinari Srbije, Rade Škorić. Koliki broj petlića se uspava, Živinari Srbije nemaju precizan podatak, naveo je, jer ima vlasnika u čim se inkubatorima legu pilići koji nerado saopštavaju takve podatke. Ima, kazao je Škorić, i primjera do duše ne tako čestih da se tove kao i pilići i onda prodaju kao posebno označeno meso mladi petlići. U svemu sledimo uputstva Uprave za veterinu, pa tako i kada je uspavljivanje petlića u pitanju i u pogledu primene novih tehnologija. Sve što se u svetu primenjuje doći će i do nas u narednom periodu, zaključio je Škorić. Domaći proizvođači jabuka mogu biti zadovoljni kako je krenula izvozna godina ovog voća, jer na nova tržišta isporučuju sve veće količine. Samo u avgustu i septembru u Indiju je izvezeno 1500 tona jabuka, a izvoz jabuka na Bliski istok 7 puta je veći u odnosu na to koliko je u avgustu i septembru prodato jabuka u Rusku federaciju, gde je voćarima godinama bilo najveće izvozno tržište. Još kada se otvori tržište Kine, voćari ne bi trebali da strepe gde će voće prodati, jer je dovoljno da tamo prodamo samo deo naših jabuka. U avgustu i septembru u Rusku federaciju smo izvezli 1100 tona jabuka, a u Indiju 1500 tona. Kada smo u Indiju počeli da izvozimo naše jabuke u sezoni 2020-2021, prodali smo svega 750 tona. Sada smo u ovoj sezoni za samo 2 meseca prodali duplo više jabuka, kazao je predsednik asocijacije Serbia Does Apples, Gojko Zagorac. Tokom svih ovih godina, više od 2 decenije, a i broj epizoda govori u prilog tome, naša emisija ima za cilj da širokom auditorijumu prenese manje ili više uspešne prakse primenjene u sektoru agrara, kako bi zainteresovani imali uvid da li i koliko greše u svojim proračunima i šta mogu popraviti kako bi krajnji rezultati bili još bolji. Tragajući za svetim gralom, receptom uspeha u poljoprivrednoj proizvodnji, jasno je uvek bilo da bez sigurnog plasmana uspešan biznis ne postoji. Upravo zbog te činjenice, mnogo lakša početna pozicija bila je ljudi koji žive u blizini najvećeg domaćeg tržišta, beogradskog tržišta, koji žargonski rečeno može da proguta gotovo sve. Žitelji gročanskih sela slažu se u tome i bez obzira na činjenicu da je svake godine sve teža i skuplja proizvodnja voća i povrća, situacija da im treba tek nekoliko desetina minuta da dođu do kupaca i da iz godine u godinu znaju da će sve što proizvedu imati i gde da prodaju, čini da sanjaju spokojne snove. Dokazano uspešnu praksu ne treba ni menjati, zar ne?
Ukratko se tako može reći za početak u poljoprivrednim vodama gospodina Aleksandra Moravčevića iz Zaklopače, koji nije imao mnogo nedoumica kojim poslom bi trebalo da se bavi. Osunčane padine Gročanske opštine oduvek su bile krcate voćarskim zasadima. Blizina velikog beogradskog tržišta je vapila za kvalitetnim plodovima, te je ovaj domaćin imao laki izbor i odlučio da će voćarstvo i povrtarstvo biti glavni izvor prihoda njegove porodice. Odlučeno je odavno, još su preci odlučili da se bavi tom poljoprivrednom proizvodnjom. Ja sam samo nastavio, bilo mi je žao posle završenog fakulteta da to zapostavim i onda sam zaplovio to i trudio sam se da to bude jako profesionalno, da bi bio prepoznat i na tržištu, a ovo područje, Bogom dano, blizina Beograda, naravno, tu je Dunav i onda, bukvalno, kad se sve te pozicije ukrste, dobijemo jednu dobru proizvodnju, kvalitetnu. Bavimo se, dakle, evo, to je povrtarstvo, voćarstvo i nadamo se da ćemo otvoriti neku sutra mini preradu da bismo te proizvode plasirali, što je jako bitna stvar. Nije samo imati taj prvi primarni proizvod, već i taj neki sekundarni, da li će to sutra biti ajvar ili neki džemovi, sutra možda i neke voćne rakije, da se organizuje neka destilerija, da bi se to diglo na neki viši nivo i da bi to išlo svojim tokom, jer nije nemoguće. Samo čovjek treba da počne da radi, ne samo da sanje, nego i da radi. I konstantan rad unazad 20, 30, 40 godina daje rezultate. Jasno je šta stavlja osmeh na lice našem sagovorniku. Trud i rad koji godinama ulaže u proizvodnju donose rezultate. Zato i ne strahuje kada treba da zakorači u nove izazove, jer je rad uvek donosio rezultat i nema razloga da se to u budućnosti i promeni. Stoga i kada je razmišljao o podizanju plastenika nije imao nedoumicu, a naglašava da je iskoristio svaki vid pomoći od strane države i da na taj segment svako treba da obrati pažnju. Pa imamo ova tri plastenika, zahvaljujući naravno da pohvalim institucije, ljudi trebaju da konkurišu, da jednostavno nije nemoguće dobiti nešto, ali potrebno je konkurisati i onda tu su neki plastenici na nekih 20 ari. Ono što nam fali to je na primjer neko grejanje da bismo još ranije izbacili tu proizvodnju, a što se tiče voćarske proizvodnje to je proizvodnja nekih 15 hektara raznih kultura od kajsija, šljiva, grožđa. Tako da uglavnom trudimo se da imamo, nije to svaštarenje što ljudi kaže, e pa ti svaštariš. To je na određenim površinama, dakle da se kontroliše ta proizvodnja i da imamo jedan dobar rod i da ponudimo kupcima raznoliku robu. Definitivno, proizvodnja na 15 hektara površine kojom se bavi naš domaćin ne mogu se svesti na puko svaštarenje. Jednostavno, nuđenje tržištu velike količine robe za koju dokazano imaju tražnju iziskuje planiranje svakog momenta proizvodnje. I kada je u pitanju bavljanje voćarstvom, tu nema mnogo filozofije jer je vek eksploatacije zasada mnogo duži. Međutim, kada je u pitanju povrtarska proizvodnja, tu iz sezone u sezonu Moravčevići osluškuju tržište za čime postoji najveća tražnja. Ove godine u plastenicima se našla paprika i paradajz. Pa imamo dve proizvodne sezone, dakle, trudim se da izbacimo dve kulture. Što se tiče udarnih kultura, to je paprika i paradajz. Sve to kreće u martu mesecu, već posle 22. marta se sve to sadi i onda to ide svojim tokom, vezuje se navodnjavanje, trudimo se da što manje hemije ubacujemo. I ne mogu da kažem da je organska proizvodnja, ali trudimo se, baš i zbog kupaca i mi jedemo tu robu, da što manje upotrebujemo tih herbicida, pesticida, da to iznesemo na tržište da bude kvalitetno. Proizvodnja teče, dakle, kada se zasadi, posle 60 dana imamo te prve proizvode, bumbari oprašuju i onda bukvalno traje, evo, prošle godine smo imali do decembra, sad je novembar, opet imamo eto, proizvode, klima jeste se možda promenila, ide nam na ruku, da kažemo. Nije da ne ide, ide na ruku i baš iz razloga što su to u pitanju plastenici, imamo tu neku kontrolisanu proizvodnju, ne zavisimo, dakle, od tih nepogoda. Sezona je prošla baš kako treba, ističe naš sagovornik, možda čak i malo bolje, s obzirom na činjenicu da je topla jesen produžila i sezonu berbe. Mi smo došli u vreme kada je sezona gotovo na svom kraju i poslednje paprike se beru sa svojih grana. Bilo je dosta robe, dosta može, evo kažem, još uvek berba traje, poprilično je bilo. Sezona je dobro protekla. Imali smo malo problem sa tom radnom snagom, kao i svi što imaju problem. Ljudi su otišli da rade neke bolje možda poslove. Ovo jeste težak, jako težak posao, zahteva dosta odricanja i rada.
ali roba je zadovoljavajuća, kvalitet, prinosi, sve je ono što se kaže na nekom dobrom nivou. I sada dolazimo do najbitnijeg momenta u celom procesu proizvodnje, do plasmana robe. A jasno je koliko znači činjenica Moravčevićima da na samo 15 minuta udaljenosti od svojih plastenika plasiraju svu svoju robu. Mnogo znači, imamo svoju tezgu na Dušanovačkoj pijaci, tamo prodajemo, imamo svoje stalne mušterije, imamo i neke firme koje kupuju od nas pa dalje distribuiraju to online po Beogradu. Tako da imamo jako veliku prednost što smo tu blizu grada i to mnogo znači. Malo je čak i koliko proizvedu robe, ističe naš domaćin. Ali iako imaju želju, nemaju mogućnost povećanja proizvodnje usled nedostatka radne snage. Uostalom, današnja realnost u poljoprivredi je da se proširite do nivoa koliko porodica može da postigne. A trenutno su na tom nivou Moravčevići. To je jedan održivi način, što kaže, poslovanja. Jeste viša cena, jeste sve to stoji. Trudimo se da što više proizvedemo. Čak imamo malo robe u odnosu kolika je potražnja. Ali ne smemo da se usudimo da proširimo kapacitete baš iz tog razloga što je nedostatak radne snage u pitanju. Dakle, onda bi trpeli na kvalitetu i ostalim stvarima, a to mi ne želimo. Jedini održivi koncept je da ima radne snage, da opet treba razmišljati u smeru da se ta radna snaga uveze, možda iz Indije ili tako dalje, ali to opet treba na nivou nekih viših instanci da se pokrene. Opet moramo mi kao proizvođači da budemo neki inicijatori da kažemo imamo problem, hajde da krenemo da ga rešavamo. Mogli smo na licu mesta da se uverimo da ovaj proizvođač odudara od većine svojih kolega. Njemu je osmeh na licu konstantno prisutan, a to je danas izuzetno teško. O problemima proizvodnje ne želi da priča. Naravno, ima i njih koliko vam volja. Uglavnom se sve svodi na značajno poskupljenje proizvodnje u poslednjih par godina. Ali pre svega ističe ovaj poljoprivrednik da su svi problemi rešivi i dodaje da je jedan od načina i udruživanje. Ono što bih istakao, isplativa je jedna i druga proizvodnja, ali da bi se ostvario neki konkretan profit, potrebno je da se ljudi udruže, da naprave te neke svoje zadruge, neke svoje kooperative kao u Italiji. Opet kažem, dakle, treba samo prepisati, otići i videti. Oni su napravili ljudi kooperative gde 20, 30, 50 proizvođača ima jednu svoju veliku hladnjaču, ima svoju prodaju, svoj marketing i tu je uspeh. Ovo jeste, da kažemo, održivo, ali postavlja se pitanje dok će biti održivo. Ako se ne udružimo, mi sami sebi ćemo napraviti gubitak. Ipak, koncept udruživanja je za naše proizvođače još uvek svojevrsna tabu tema. U teoriji su mnogi za to, ali kad treba realizovati sve to i u praksi, jave se problemi. Na sreću, naš sagovornik je okružen proizvođačima koji razmišljaju kao i on i čini se da nije daleko dan kada će na tržištu nastupiti udružen sa svojim kolegama. Pa ono što je bitno, postoje dosta dobrih projekata koje država finansira i već smo se okupili određeni poljoprivredni proizvođači da mi apliciramo za neke te, na primjer ima Svetska banka, to je jako dobar projekat i oni će u 2024. napraviti jednu dobru priču gde će proizvođači koji budu želeli da se udruže, njih će finansirati preko te Svetske banke i to treba iskoristiti, prepoznati tu prednost da bismo mogli da napravimo nešto što je prepoznatljivo i za ovo naše tržište i za Srbiju i tako dalje. Ipak nije udruživanje jedino na čemu radi gospodin Moravčević. U planu je da se jedan plastenik prenameni za drugi vid proizvodnje. Ja mislim da će tu biti malina. Tržište je to, opet da kažem, treba se rukovoditi tržištem. Ako tržište to traži, sada je malina 700 dinara iz tih plastenika. Ja se nadam da ću bar u jednom plasteniku već sledeće godine posaditi tu malinu, da eto, malo čovjek opet treba da malo istraži tržište i vidi da je to isplativo i treba čovjek da se menja. Ja se nadam da ću to uraditi. Osmeh na lice, zasukati rukave i strateškim planiranjem, uspeh je zagarantovan, poentira za kraj naš sagovornik. Bavljanje voćarstvom i povrtarstvom donosi mu mir u glavi, svoje, gazda, na posao ne mora da žuri, bitno je samo da se sve završi na vreme, a to je aspekt koji mu najviše prija. Ne želi da gleda negativno na bilo koji problem, već smatra da je to šansa za novu lekciju. A sa dovoljno nakupljenog iskustva tokom ovih godina, ne strepi da projekti koje je zamislio u budućnosti i neće biti uspešno ostvaren. Svaka čast na ovakvom stavu i puno sreće u daljem poslovanju. U
U rubrici Vremeplov vraćamo se 3 godine unazad i idemo ponovo na jugoistok naše zemlje, na samu granicu sa Bugarskom, u Dimitrovgrad, gde smo snimili priču sa jednim uzgajivačem ovaca. Ovog farmera mnogo toga razlikuje od svojih kolega. Kada ga upoznate, bit će vam i jasno zbog čega, ali najbitnija razlika u odnosu na veliki broj ovčara jeste rasa koju uzgaja, Bardoka. Ostanite sa nama i podsjetite se ove upečatljive reportaže. Posle decenija koje su od sredine prošlog veka obeležile industrializacija, narastanje gradova i devastacija sela, pogotovo onih u planinskim područjima, sve su glasniji oni koji rešenje za socijalne i mnoštvo drugih problema vide u suštinskom zaokretu u odnosu na staru proletersku krilaticu selo-grad. Jednu porodicu koja takvo rešenje već poduže realno živi pronašli smo na obroncima Stare planine, nadomak Dimitrovgrada. Troje ljudi, svi fakultetski obrazovani, svoje živote utemeljili su u ravnoj šumi, oazi koju su decenijama stvarali u moru staroplaninske trave. Bogato životno iskustvo i stručno znanje koje je stekao Aleksandra Vasova, čoveka kome je planina mnogo više od staništa i biznisa, učvrstilo je uverenju da baš takvi krajevi imaju istinski potencijal. Mislim da je budućnost jednog dela naše poljoprivrede u novim ljudima, novim farmerima, onima koji su uvidjeli da je ovo realan život. Život porodice Vasov danas je uglavnom oslonjen na proizvodnju nesvakidašnje životinske farme. Kada kažemo nesvakidašnje, za to imamo mnogo razloga, jer farmu čini mnoštvo životinja, rekli bi prava mala Noeva barka. U ovim mojim torovima živi jedno mešano stado ovaca i koza od skoro 200 grla i tako je i koncipirana ova farma kao ovčarsko-kozarska farma sa jednom, rekao bih, ekstenzivnom tradicionalnom poljoprivredom. Na farmi se gaje koze alpine i melezi alpine što se rase tiče, a što se ovaca tiče to je autohtona rasa belometohijska pramenka Bardoka. I pored tih, da kažem, tog osnovnog stada i još cela jedna svita životinja, poneka jedna krava, lame, živina, psi, prasići, pa to je kao u onoj pesmi Ujka Paja ima farmu. Ovom prilikom našu pažnju zaokupila je odluka ovog veterinara da komercijalnu proizvodnju ovaca na svojoj farmi ne osloni na neku od rasa koje danas dominiraju kod naših farmera i koje skupljamo sa svih svetskih meridijana. Dakle, šta je Bardoka i zašto jedna primitivna rasa čini uzdanicu ovog planinskog gazdinstva? Bardoka je jedan soj pramenke koji potiče sa Kosova, ima ga takođe i u Crnoj Gori i delom u Albaniji. Na albanskom jeziku Bardoka znači bela ovca. Karakteristična je sa oštrim otvorenim runom. Pramenka je zato što runo pada u pramenovima. I upravo njena prednost se pokazala juče. Kiša je bila ceo dan, a one su došle skoro suve zato što se voda sa njih prosto slije kao jedan pokrov, kao jedan krov od slame i ne stradaju od pneumonije, na primer, jer ta voda ne dopre do kože i ne prehlade se, za razliku od merino tip ovaca koje će da upiju svu tu vodu i na njima da ostane sva ta vlaga i hladnoća kroz par dana i da sigurno utiče na zdravlje životinje. Bardoka je mlečna ovca, ona daje solidnu količinu mleka, negde ranga kao svrljiška pramenka ili bosanske travničke i vlašičke pramenke. Karakteriši se time da je kratkorepa ovca, što znači da njen rep doseže do skočnog zgloba, za razliku od poznate nam u ovoj okolini svrljiške pramenke koja se krasi dugim repom koji sa sobom kupi sve sa puta i prljavo i čisto. Pored ovoga, Bardoke krasi još jedan kvalitet. Kvalitet koji je čini tržišno izuzetno interesantno, što uzgojivačima olakšava izvesnost plasmana. Meso Bardoke je izuzetno meso jaganjaca posebno. Mišićna vlakna su nešto krupnija, pa donekle podseća na teletinu u tom smislu. Ljudi su izuzetno zadovoljni
sa jagancima, odličnog su randmana, znači 60% ima randmana. S obzirom da je ovca vrlo mlečna, ona lepo othrani jagnje i prilično brzo. Sve ove karakteristike, da nije nekih drugih, prastaru Bardoku činila bi superiornom rasom za uzgoj. Međutim, ona to nije. Ima one i značajne mane koje proizvodnju čine ekstenzivnijom, a od farmera traže značajno veći angažman. Nažalost, kao sve primitivne rase, ona nema veliku plodnost. Znači, indeks jagnjenja je negde oko 100-500, što znači od 100 bremenih ovaca može da se očekuje 105 jaganjaca. U boljim godinama i boljim uslovima držanja, to su stari podaci, dešava se da dođe i do indeksa 115-120, ali ne odstupa mnogo od toga. Jedna od njenih mana, ne mora uvek da se govori o vrlinima, je malo nezgodna za mužu, tvrde su za mužu. Ja sam to ispitao ljude sa Kosova, zašto je tako? Oni kažu, kod nas tradicionalno muzu su žene, pa nas i nije briga kakve su na mužu. Za razliku ovde istoka Srbije, gde muzu muškarci, pa oni su to sproveli selekciju po tom pitanju. Problem kod uzgoja Bardoke, to je velika količina mleka prvih dana i treba da se obrati pažnja na dojenje mladog jagnjeta, jer se dešava da majka, iako ima mleka, ne može da podoji jagnje usred velikog vimena, pa tu zahteva malo brige pastira. Znači, ne može tek tako da prepusti ovce da se brinu same o svojim jagancima. U svakom slučaju, to je za mene jedna veoma interesantna, veoma lepa pasmina. Ona je dovoljno krupna, relativno krupna pramenka koja ima svoji 65 pa i 70 kg ovca. Ovnovi mogu da budu tako od tih 70 pa i do 80 kg. Uprkos značajnim manama, ali zahvaljujući kvalitetima koji je krase, kao i činjenice da pašnici Stare planine predstavljaju idealno stanište za ovu rasu ovce, Aleksandar Vasov je odlučen da u pogledu rasnog sastava ništa ne menja. To tim pre što mu način držanja i kvalitet hrane kojim obiluju ovi predeli obezbeđuje značajne ekonomske pogodnosti. U ovakvom sistemu, na planini, u pašnom sistemu, životinje i dalje mogu da nađu dovoljno trave za ispašu. Ipak, ono što je sad trenutno glavno i, kako to volim ja da kažem, dar od Boga, to je trenutno žir od hrasta koje one konzumiraju u velikoj količini. To je prirodno, jeftino, besplatno, koncentrovano hranivo koje mogu da dobiju i lepo prihvataju. U tome i jeste blagodet ovce kao životinje, jer je ona skromna životinja, ona može da iskoristi i da pretvori ono što mi ne bismo ni zabeležili kao vegetaciju u meso i mleko. To i jeste suština, da najskromnija hraniva pretvori u visokovredna hraniva kao što je meso i mleko. Uprko svim ograničenjima ove autohtone rase, Aleksandar Vasov uspeva da sačuva Bardoku od nestajanja sa naših prostora. Kako sam kaže, mnogo lakše bi mu to bilo kada bi ista pravila igre važila na celoj teritoriji Srbije, jer politika podsticaja stočarima nije jednaka na severu i jugu zemlje. U nekim krajevima države nailazimo probleme sa inspekcijom koja tvrdi da ne može da se konkuriše po dve kategorije, to jest ako imaš visokokvalitetno grlo sa HB brojem, ne možeš da dobiješ taj dodatak za autohtonu rasu, a samim tim tebe forsiraju da pređeš na savremene rase kao što je Ile de France ili kao što je Winterberg i umesto da postiču, oni sputavaju interes za očuvanje tog genofonda koji je jedno bogatstvo i lično, i nacionalno, i svetsko. Baš zbog toga ovaj stočar, ali istaknuti kinolog, predlaže da se i na ovce primene princip uslovnog rodoslova, kao što se radi u slučaju pasa. Odnosno, da kvalitetnim grlima, za koje ne postoje papiri o poreklu, stručne službe dodele uslovni rodoslov, jer su definitivno na ivici istrebljenja i imaju veliki problem sa krvnim srodstvom. To je po gospodinu Vasovu metodologija koja bi doprinala da domaće ovčarstvo bolje iskoristi specifičnosti autohtone genetike, kao i tome da se uravnoteži proizvodnja ovaca u farmskim objektima, što je sve dominantniji princip sa onom koja je toliko tipična za ovčarstvo,
ona koja se događa na jednom od naših ponajmanje iskorišćenih resursa, nepreglednom moru planinskih pašnjaka. Kiša od pre par dana izvela je ratare na polje da uzoru i pripreme njive za setvu pšenice koja kasni. Na većini njiva još uvek ima biljnih ostataka preostalih od žetve kukuruza, soje i suncokreta. A na malobrojnim urednim poljima ne vidi se da je žito počelo da niče. Zato je kiša od pre par dana dušu dala suvim oranicama da posejana pšenica proklija i ulila je nadu zemljoradnicima da vredi pokušati iznova početi ekonomsku godinu u poljoprivredi. Žita Srbije predviđaju da će pšenica biti posejano oko 600.000 hektara. Otprilike te površine su bile pod žitom i pretprošle godine, a prošle jeseni hlebno zrno je bilo zauzelo prema istom izvoru više od 720.000 hektara. Dr. Vladimir Aćin sa Instituta za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad u izjavi za Dnevnik smatra da za setu pšenice nije kasno, jer ima još dve sedmice da se taj posao obavi. U proteklih nekoliko godina zbog tople jeseni i blage zime pšenica koja je sejana do 15. novembra imala je dobar kvalitet zrna i prinose, pa je ratari mogu sejati. Oni malobrojni koji su seme pšenice položili u crnicu pre 2-3 sedmice sada se mogu nadati da će konačno videti pšenicu na površini oranica, kazao je dr. Aćin i preporučio je ratarima da tanjiračama pređu preko polja, jer oranje upravo zbog suše nije moguće na svim parcelama, pošto kiše nije bilo ravnomerno u svim regionima. Za tovljače svinja, uprkos afričkoj kugi svinja, nema zime. Kilogram žive vage svinja kreće se od 240 do 250 dinara, što im ide na ruku jer je cena stočne hrane pre mesec dana pojeftinila, doduše ne u onoj meri koliko bi trebalo, s obzirom na to da je višestruko pala cena žitarica. S druge strane, zbog pada tražnje polako padaju i cene mesa, tako da malo koristi imaju i građani. Cene svinjskog mesa trenutno su stabilne, a zbog pada tražnje pojedini trgovci i mesari prinuđeni su da obaraju cene. Čak ima velikih marketa koji nude na akcijama svinjetinu i za nepunih 600 dinara. Potrošačima to odgovara, verovatno i trgovci imaju svoju računicu, ali u mesarama nisu zadovoljni prometom. Kažu da je opao za 20-30%. Kilogram svinjskog buta je stigao do 1000 dinara i više sigurno neće ići na gore. Ali smo zbog slabije potražnje primorani da but, ali i druge delove svinjskog mesa snižavamo jer nema kupaca, kazao je direktor Agropapuka Branislav Bogatić. Reportažom koja sledi vraćamo se u Krčevac, mesto naše prošlonedeljne avanture gde smo bili gosti porodice koja ljubav prema poljoprivredi prenosi na najmlađe članove koji obe ručke prihvataju sve poslove i kuju ambiciozne planove. I ovoga puta smo jako pozitivni i govorimo o trendu povratka mladih na selo, temi koja nas sve više raduje iz godine u godinu. Mnogo puta do sada smo u našoj emisiji govorili o napuštenim imanjima i praznim selima širom Srbije. Neki krajevi naše zemlje su toliko pogođeni odlivom stanovništva da su i katanci stavljeni na vrata škola. Zato nas posebno obraduje kada čujemo da neka sela ne samo da i dalje žive, već i da se u njih vraćaju oni koji su videli šta to veliki gradovi nude i imaju cilj da obnove svoje ognjište i pokažu drugima koliko je plemenito to što rade. Na naše veliko zadovoljstvo, upravo jednu takvu priču nedavno smo zabeležili u okolini Topole, u selu Krčevac. A sada dozvolimo glavnom junaku ove priče, mladom Petru Petroviću, da kaže kako se njihova životna priča odvijala. Ovde smo živeli do mog prvog razreda osnovne škole, do neke moje šeste godine. Moje sestre su ovde išle u osnovnu školu. Ja sam, po igrom slučaja, moji roditelji zbog posla smo morali da se preselimo u obližnji grad Aranđelovac. Ja sam tamo išao u osnovnu školu, tamo smo živeli. Kad sam završio osnovnu,
otišao sam u Beograd, u srednju, tamo bio neke 4 godine. Onda, za sve to vreme ovo imanje je funkcionisalo u smislu zbog našeg posla, nam je koristilo i ovde smo dolazili vikendima, pravili ručak i to, ali to je, mislim, kakva su imanja većinom danas, to je oronulo, srušeno, staro, da ne kažem ružno, mislim, tamo imam posla. I igrom slučaja desi se pandemija korona, mi se prvo vratimo za Aranđelovac, tu ovako porodično, pošto smo velika porodica, izvećamo šta ćemo, kako ćemo, zbog opet posla i zbog, mislim, zdravlja. Odlučimo da se stacioniramo u Krčevac, ne odlučimo da živimo, nego samo da se stacioniramo tamo, da vidimo šta će, kako će dalje da funkcioniša. I igrom slučaja ovde smo, kao što sam rekao, velika smo porodica, ovde smo non-stop bili zajedno, zatvoreni, nismo mogli da idemo nigde. I jedno večer smo izvećali da se vratimo ovde da živimo za stalno. Da krenemo da renoviramo objekte redom. Tako imamo konje, imamo te životinje, imamo tovne svinje koje nas služe zbog posla. Imamo tu neki bazen i eto, tako krenula priča da od nečega što, gde smo se mi vratili da živimo i gde je nama lepo i gde imamo čak i u planu da komercijališemo ovo imanje, imamo naše suhomesnate proizvode. I baš tako. Ono što je paralisalo planetu, našim domaćinima je otvorilo nove vidike i usmerilo ih je ponovo na svoju zemlju. A ona je počela višestruko da ih nagrađuje, posebno duševnim mirom koji nema cenu, reče nam naš domaćin. Stoga ga upitasmo šta ga to čini posebno srećnim i spokojnim kada ustane ujutru i zna da se probudio u Krčevcu. Pre svega, ne probudi me stari autobus ili ne probudi me neka sirena u Beogradu ili neko nekom da... da se neko dere na nekog ili probudim se prirodno, se probudim, ustanem, obiđem sve ovako, prodišem i eto, što u Beogradu ne mogu, u stanu si, ako planiraš da siđeš dole, to je jedino i do prodavnice, ako ti treba nešto, da se prošetaš, to je, mislim, jedan, dva parka, okej, ovo ono što ti izmodi. Mislim, i ovo bi izmodelo nekome ko traga za nečim velikim. Ali opet ja kažem, ja sam video to, probao sve to, bio. Bio, probao i ni za čim od toga više ne žudi. Ali mnogi će se ipak pitati da li ga je povratak na selo skupo koštao što se tiče društvenog i akademskog života. Jer najviše se ljudi toga plaše kada razmišljaju o povratku kući u ruralne krajeve. Razvoj tehnologije iz dana u dan, čovek ako je spreman na to da ide uz tehnologiju, vrlo malo toga može da izgubi. Jer, naprimjer, ja iako sam ovde, ja završam fakultet, isto kao i moje kolege koje su svaki dan, naprimjer, na predavanjima na fakultetu. Prosto, ja ne kažem da je to dobro i da to treba tako, jer koliko godina se radilo na starinski, ali prosto tehnologija napreduje, čovjek isto mora da napreduje jer ne može da funkcioniše ako zaostaje za njom. Ja ne kažem da je ovde lako, ne kažem da je ovde, ne znam, sad bajka, ne znam. Sve treba ovo sačuvati, srediti, ovo je, mislim, ogromno sve. U Beogradu, ne znam, imaš u stanu 3 prozora, pod obrišeš, ne znam, i to je to. Tebi je stan sređen i ti više nemaš šta da radiš. Ali ja, eto, ja, na primjer, kao što moji drugari, ne znam, odu na predavanja, uče, samo se time bave, ja ne mogu to. Ja ne mogu samo da mi bude glava za knjigom, ja moram da idem negde, da nešto radim, da, ne primarno da radim, nego, ne znam, da bazam bukvalno, da sam slobodan, da ne budem ono, u četiri zida i sad da sve planiram, evo, ovo ću za sat vremena, evo, ovo ću u 3, evo, ovo ću... Upravo tu slobodu vratio mu je rodni kraj. A životinje koje su sada stanovnici imanja upostale su ga i dale novi smisao ovoj životnoj avanturi. Konje jašem.
To mi je isto bila primarna zanimacija kad smo se vratili ovdje s koronom, kad je počela korona. To mi je bila primarna zanimacija, trenutno ne jer imam neke druge obaveze, imam neke druge planove, ali to je svakako nešto što, mislim, ja bi svakom to hteo da iskusi, da sedne na konja i da ne misli glavom i da samo krene napred. Imamo tu da svinje koje nam eto služe za posao kojim se bavimo. Najviše što bude je 30-ak, jer to je u opticaju. Imamo čak i tovne piliće, oni su, mislim, sezonski, ono, na tri meseca. Tako da, mislim, sve u planu imamo da proširimo i da prolepšamo, ali o tom potom. Našu novinarsku ekipu ipak su interesovali malo konkretniji planovi, te upitasmo našeg domaćina u kom smeru želi da razvije ovo porodično imanje. U planu imamo u nekih narednih par godina da uđemo u neki ruralni turizam i da tu neku priču podelimo sa svetom, da kažem. Pre svega, to je neka početak neke vinarije, ta neka priča sa konjima, s tim sukomesatnim proizvodima, s nekim tu kao kućicama, bungalovima, što imamo za sad u planu i što smo veoma zagrejani da krenemo i da uđemo u tu priču. Tako da, kroz par godina vidjet ćemo, naša Srbija nam je omogućila dosta tih subvencija i njihovih i Evropske unije i hvala im na tome. Jer da nema poljoprivrednika, ne bi bilo ni običnog čovjeka. Pošto smo saznali da će uskoro ovo domaćinstvo biti otvoreno za goste, red je da čujemo zašto je baš ovo šumadijsko seoce idealno za razvoj seoskog turizma. Krćevac je mesto koje je između dva grada, između Aranđelovca i Topole, koje je stacionirano bukvalno između dva grada i imamo pogled na Venčac, na Bukulju, dve planine koje nas okružuju. Krćevac je jedno ravno mesto na kome nema nekih ekstremnih uspona i nizbrdica, gde nije ekstremno doći do našeg mesta. Imamo asfaltiran put, mirno je mesto, nema toliko ljudi, što je i nekim delom i loše i nije, jer svi naravno beže iz sela. Tako da, ja nisam bio u selu u Srbiji u kojoj bi rekao, evo, s ovim selom bi zamenio Krćevac. Možda zato što sam ja pristrasan ili ne, ne znam, ali nisam bio još u selu u kojem bi rekao, bio sam u dosta sela, negde ima mnogo ljudi, stvarno, na primjer kao selo Azanja koje je isto blizu, negde su mi problem ti ekstremni usponi i ekstremne izbrdice, ne znam. Ali selo Krćevac bi ja svakom predložio kao neki vid seoskog turizma i da dođe ne samo na vikend, nego da i bude tu par dana, da provede sa nama i da vidi kako može da se živi, a da ti glava bude mirna. Baš ono što nam je svima potrebno, zar ne? Zato dobro upamtite ovo imanje i uplovite uskoro u avanturu koju za vas planiraju članovi porodice Petrović iz Krćevca, kojima zahvaljujemo na gostoprimstvu i što svojim primjerom pokazuju i drugima da je i te kako moguće vratiti se iz grada na selo i živeti srećno. U Beogradu je u ponedeljak 6. novembra održana prva konferencija koja je imala za cilj da na jednom mestu okupi proizvođače, struku, prodavce i medijske radnike kako bi svi zajedno saznali koliki je značaj hrana bez ostataka pesticida i kako da radimo na povećanju produkcije upravo takvih proizvoda. Naša novinarska ekipa je bila na tom događaju i evo šta smo tamo zabeležili. Kako broj stanovnika u svetu raste, tako se povećava i potreba za sve većom količinom hrane.
Proizvođači su često na organizacionim mukama kako sve to da postignu. A poslednjih godina je i kvalitet pod lupom javnosti i sve su glasniji oni koje interesuje šta to kupuju, odnosno koliko su kvalitetni proizvodi koji se nalaze na njihovoj porodičnoj trpezi. Na sve to, cena je često ključni i ograničavajući faktor, naročito u zemljama poput naše, gde dubina džepa, nažalost, određuje sve. Zato smo upitali organizatora nedavno održanog skupa pod nazivom Hrana bez ostataka pesticida, da li kvantitet nužno isključuje kvalitet i da li je cena najbolji pokazatelj kvaliteta. Nikad se kvalitet i kvantitet nisu baš gađali. I to je nešto što zaista treba da shvatimo i treba naši proizvođači da shvate i potrošači pre svega. Tako da i uvek je bilo, znači ako nešto želiš kvalitetnog, plati skuplje, znači ili da ti duže traje. Tako da ne bih ja rekao da sam ja to izmislio toplu vodu, to su stvari koje postoje od pamtiveka i onda jednostavno neko ko traži jeftinu hranu zna po koju cenu može da dobije tu hranu, a ne pričam samo o platežnoj, o finansijskoj. Tako da ova priča je zapravo neki proizvodnja bez ostataka pesticida i neka priča koja zahteva mnogo više znanja, ne toliko više ulaganja finansijskog, ali malo da kažem i više da kažem jer su neki tih preparata malo skuplji, ali na kraju bi trebala cena da nadoknadi to i čak da bude profitabilnija od proizvodnje konvencionalne. Tako da proizvođači s kojima smo mi radili nisu imali nikakvog gubitka u prinosima. Imali su, sad, zavisi od umeća i od znanja, da li imaš gubitke u kvalitetu, u smislu neke bolesti i slično. Ali pričamo sad o znanju, a ne o novcu. Tako da ono što generalno za ovu priču je možda najveća prepreka jeste znanje. Sa znanjem priča bi trebala i morala da bude profitabilna. Upravo po znanje su došli učesnici ove konferencije. A jedno od prvih pitanja koje interesuje mnoge je da li su organska proizvodnja i proizvodnja bez ostataka pesticida isto. Bez ostataka pesticida nije organska proizvodnja. Organska proizvodnja je standard koji kontroliše proizvodnju. Šta sme, a šta ne sme da se koristi u proizvodnji. Dakle, zabranjeni su sintetička đubriva, sintetički pesticidi i na kraju nije obavezna analiza ploda. Znači, po evropskoj regulativi staroj trebalo je 5% je bilo znači, traženo od svih klijenata. Znači, sertifikujem 100 klijenata, kod 5 treba da uzorkujem. I to ne plod, možda zemlju, vodu, znači nešto iz tog procesa proizvodnje. Ovde, bez ostataka pesticida je kontrola proizvoda. Znači, kontrolišemo proizvod i u toku proizvodnje možete koristiti šta god. Ali, bilo da su đubriva, sintetička, preparati sintetički, bitno nam je da na kraju tog procesa proizvodnje imamo rezultat, a to je proizvod bez ostataka pesticida. Tako da, iako imate slobodu da sve koristite, realno ne možete sve koristiti jer smo postavili cilj koji je merljiv. Znači, jednostavno na kraju se dođe, uzme se uzorak, odnese se u laboratoriju i ona pokaže ima ili nema. S obzirom na činjenicu da se sve može lako proveriti, odlučnost i volja proizvođača su ključni. Reakcije proizvođača su iznenađujuće dobre. Zapravo ovo je ceo standard koji je potekao na neki način od proizvođača. Jer smo mi radili organsku proizvodnju, sertifikaciju nekoliko godina i kada dođemo da radimo, gde mi treba da kontrolišemo proizvodnju, proizvođači uglavnom očekuju da ćemo mi uzeti uzorak, odneti negde i reći je li organski ili nije. I onda kada se uđe u silnu onu dokumentaciju koja ona vuče sa sobom, proizvođači se uglavnom razočaraju i onda kažu pa dobro, jer ja imam nešto što bi ja, da ne moram ovoliku papirologiju da vodim. Što je isto i u drugim standardima gde se zapravo kontroliše proizvodnja. Tako da proizvođači kada su saznali, ja to da kažem saznaju još uvek, ta priča je relativno nova, u stvari apsolutno nova u Srbiji, dosta pozitivno reaguje, jer oni kažu to je ono što zapravo i želimo, da se vidi kakav je naš proizvod na kraju krajeva. Znači, ne sad 1001 dokument koji oni moraju da ispišu da bi došli do tog proizvoda, već jednostavno sam proizvod da govori za sebe. Kao što reče naš sagovornik, priča jeste nova u Srbiji, ali problem sa ostacima pesticida u hrani, nažalost, nije. Šta su sve na terenu videli i šta ih je navelo na to da je vreme da se neke stvari promene iz korena, poslušajte. Cela priča je krenula 2013. godine, kada smo kod jednog proizvođača koga smo sertifikovali po Global Gap standardu videli analizu koja je imala 10 različitih hemikalija, 10 različitih pesticida u ostacima i svi su bili unutar dozvoljene količine.
Ono što smo shvatili jeste da prva misao je bilo da to nije bezbedan proizvod, da to ne možemo sertifikovati. Međutim, ispostavilo se da, da kažem, dokle god je svaka aktivna materija unutar dozvoljene količine, da nema ograničenog broja aktivnih materija. Moglo da se nađe i 50 aktivnih materija, 50 hemikalija. Ispostavilo se, da kažem, da zakonodavstvo, pre svega Evropske unije i srpsko zakonodavstvo, ali nijedno zakonodavstvo u svetu ne uzima u razmatranje, znači toksikološka ispitivanja, bezbedonosna ispitivanja, se radi na nivou aktivne materije, pojedinačne aktivne materije. Onda se propiše koliko je ona bezbedna, koliko je nebezbedna. I čak i to se menja kroz vreme, to smo ono videli. Ali ne uzima se u obzir da li se sad našlo pored te jedne još pet drugih u isto dozvoljenim količinama, i da li oni deluju na isti način, pa imamo taj kumulativni efekt, znači sve one zbirno kad daju, to više nije 1 mg recimo, nego je to 5 puta 1 mg, tako da to ima mnogo veći štetni efekt i taj, da kažem, sinergijski efekt, da kažem, je druga stavka koja jedan pesticid može da pojačava dejstvo drugog. Tako da možda je bio bezbedan 1 mg sam po sebi, ali kada se udruži sa nekim drugim koji su kancerogeni ili utiču na nervni sistem ili utiču na, da kažem, sistem hormona, onda postane štetni. Nažalost, Evropska komisija, odnosno EFSA, Evropska agencija za bezbednost hrane, zna, čak i u svojim propisima i na njihovom sajtu objavila da žele da rade te analize rizika, koje bi uključile, da kažem, i ta dva efekta, ali je problem u tome što jednostavno na jednom proizvodu možete naći pet ostataka. Preko dana možete pojesti 20 različitih biljnih proizvoda, od žitarica, voća, povrća, hleba. I onda, da kažem, treba ta studija da bude takva da može da obuhvati sve ovo. I jednostavno i oni sami kažu da nemaju, da kažem, metodologiju naučnu po kojoj bi to istraživanje zaključili i doneli te propise. I ta priča je, da kažem, stara od 2011. Ta polemika traje. A oni su zaista najbolji po pitanju ostataka tih i njihova istraživanja su najnezavisnija. Tako da, realno, dok to sve se ne raspetlja, naše mišljenje i naš zaključak jeste da zapravo jedini prihvatljivi ostaci su da nema ostataka pesticida. Šta to tačno u praksi znači, upitali smo našeg sagovornika. Po našem standardu, trenutno, da kažem, bez ostataka pesticida se smatra proizvod koji nema detektovane ostatke pesticida sa granicom 0,01 ppm, odnosno 0,01 mg po kilogramu proizvoda. To je granica koja je prepoznata po domaćem zakonodavstvu i po evropskom zakonodavstvu kao granica u kojoj je sa sigurnošću moguće kvantifikovati ostatke. Jednog dana će se možda, da kažem, i ta analitika razviti malo bolje. Drugim rečima, to je nivo na kom sa po zakonski prihvatljivom, laboratorije mogu da utvrde ostatke pesticida i da garantuju za te ostatke. Neke laboratorije sad kako se razvijaju oprema mogu da detektuju i na trećoj decimali, znači 0,001, ali to još uvijek nije opšti prihvaćen standard, to su pojedinačne laboratorije i ti, da kažem, ti nalazi i te laboratorije ne nude te detekcije za sve aktivne materije, već samo za pojedinačne. Tako da zbog toga se i dalje držimo 0,01. Uvek je dobro čuti i šta struka ima da kaže o načinima kako da poljoprivrednici svoje proizvode učine što bezbednijim. O tome nam je govorio profesor Slobodan Milenković. Još uvek je, nažalost, uvreženo mišljenje i kod dela struke, i ja to zaista mislim da sa pravom kritikujem, da je zaštita bilja se svodi na primjenu pesticida. Zaštita bilja nije samo primjena pesticida, nego je zaštita bilja skup mera i postupaka koji kao krajnji rezultat treba da ima redukovanje ispod ekonomskog nivoa štetnosti, pojave bolesti, štetočina korova, a pesticidi su samo jedna od mera, odnosno jedan od alata. Znači, postoji niz preventivnih mera, osortimenta, agrotehničke mera, ponosi sorti, itd., pa kao krajnja mera ide primjena pesticida. I u tom smislu, u stvari, ide i čitava nauka i struka u svetu, a mi ne verujem da imamo izbora mnogo da biramo, nego ćemo morati tim stazama. Nemamo dovoljno visok nivo svesti o značaju smanjenja upotrebe, redukovanja upotrebe pesticida. Nažalost, još uvek nemamo dovoljno, pričamo konkretno o proizvođačima, nemaju dovoljan uvid u to koliko je važno sačuvati korisne organizme, insekte, oprašivače, pčele, ptice, vodotokove, zemljište,
postupak sa ambalažom koji je zakonom definisan, već to su sve stvari koje u potpunosti treba da zažive. Jasno je da je još puno posla pred domaćim poljoprivrednicima i strukom, ali baš tome služe konferencije poput ove na kojima se predstavljaju nova rešenja, trendovi koje zajedno moramo da usvojimo. Zato je jako važno napomenuti da su ovoga puta bili okupljeni svi koji su karike lanca, od proizvođača do predstavnika marketa i da je ovo bilo tek prvo okupljanje. Tokom zime bit će ih još, tako da ukoliko smatrate da je vreme da svoju proizvodnju učinite boljom, posetite neku narednu konferenciju i dobit ćete odgovor na pitanje kako proizvesti hranu bez ostataka pesticida. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Farme. Ukoliko ste nešto propustili ili pak želite da se podsjetite nekih reportaža, na raspolaganju su vam naš sajt, YouTube kanal, Facebook stranica i Instagram profil. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje.